Poštovani posetioci, poštovane kolege novinari, dobar dan, dobrodošli u S-Kafe na evo, zvanično potpisivanje nastavka ugovora o saradnji Olimpijskog komiteta Srbije i S-Media grupe. Pretpostavljam da su vam lica koje su pred vama i itekako poznata, no dozvolit ćete mi da ih pojedinačno predstavim i da ih pozdravim i zamolim za reč. Pre svega sa nama je danas direktor S-Media grupe, Predrag Anđelković, dobar dan, i gospodin Vlade Divac, predsjednik Olimpijskog komiteta Srbije. Dobar dan vama. Molim za reč Predraga Anđelkovića. Pre svega da vas pozdravim sve što ste danas ovde sa nama na još jedno potpisivanje ugovora i produžetak saradnje. Ja se iskreno nadam da je na obostrano zadovoljstvo. Nadamo se da smo uspeli da kroz dosadašnji period saradnje i nadamo se da ćemo u nastavku naše saradnje uspeti da iskoristimo svo znanje i iskustvo koje posjedujemo u ovom našem poslu i da doprinesemo za što bolji razvoj olimpijskih sportova i učesnika i da bar malo doprinesemo njihovom uspehu na narednim olimpijskim igrama u Sočiju i posle toga u Rio de Janeiro. Hvala. Gospodine Divac, mi smo od jeseni 2011. godine, pretpostavljam da znate, malo porasli i dobili smo mlađe sestre i jaku medijsku podršku. Dakle, nije samo Radio SIS Media Group u pitanju, nego i Radio Pingvin i 102.2 Gradski, pa je, pretpostavljam, i vaše zadovoljstvo jače i veće. Dakle, pre svega, poštovani Đenković, drage dame i gospodo, veoma mi drago što smo danas ovde opet po drugi put. Iz iskustva, kao što je gospodin Anđelković rekao, mi nastavljamo saradnju, a tim koji pobeđuje svakako ne treba menjati. Bili smo na putu zajedno do Londona, nastavljamo takođe put preko Sočija do Rija. Siguran sam da delimo iste vrednosti i da će ovo biti velika podrška našim olimpijcima, da se pre svega oni promovišu i da damo podršku u rezultatima koje budu ostvarivali u idućem periodu, ali i promocija pravih vrednosti u Srbiji. Gospodin Vlade Divac ima takođe jedan poklon, tradicionalni poklon Olimpijskog komiteta Srbije.